Dobro, bilo je baš onako kako smo ih pretpostavili. Oni su ipak mnogo snažniji, fizički jači, ali smo ih jedno vreme i mučili. Da. Tako je, kao što ste rekli, znači, očekivali smo tešku utakmicu sa dosta jakih kontakta, to smo i dobili, znači prava uvertira za Smederevsku Palanku, da kažem, mi smo ovu utakmicu iskoristili da što više igrača razigramo i da budemo u što boljoj formi za nastavak prvenstva, kažem, još tri kola su nam ostala do kraja prvog dela i moramo da jurimo sve tri pobjede kao i do kraja što će biti prvenstva. Raduje igre i mnogih igrača, da kažem, da to se vidi, smo u formi, tako da idemo u Smederevsku Palanku koja se spremi da poveća. Đonić je izašao... Nadam se da ništa nije strašno po prvim procentama. Nije ništa strašno i ja mislim da će biti sigurno sastav za Smederevsku Palanku. Upravo smo se sa Nelom konstatovali. Idemo tamo gde je važnije da pobedimo. Jeste kup, okej, takmičenje, ali to je ipak šansa za mnogo jače timove. Znači, to je bila dobra prilika da se pokažemo kroz košarkaškoj mapi. Imali smo priliku čak jedno solidno prvo poluvreme, da kažem, prvo smo malo respektovali, da kažem, u prvom poluvremenu, ali dobro, idemo dalje, najbitnije da idemo dalje u sledeće kolo, u subotu da pobedimo, to nam je sada fokus cele nedelje. Hvala Marko.